Običan radni dan u niškoj fabrici guma Vulkan promenila je vatra koja je posle podne izbila u jednom od objekata. Na licu mesta našlo se 5 radnika, ali srećom niko nije ozbiljnije povređen. Nema ni velikih materijalnih posledica, tvrde u fabrici. Dalje od ulaza u fabriku Vulkan nismo mogli jer vlasnici i rukovodioci nisu dali dozvolu za snimanje unutar objekta niti su bili raspoloženi da daju bilo kakve izjave za medije. Međutim, kako su nam radnici ranije danas rekli, požar je buknuo u objektu gde se zapalilo oko 60 kg smese, ali srećom vrlo brzo je požar ugašen i pre nego što su vatrogasci stigli na lice mesta. Kako nam je rečeno, šteta od požara je minimalna. Niški Vulkan je, prema dostupnim informacijama, početkom 2013. godine kupila ruska firma Krasni trougoljnik. Rusi su Vulkan kupili na drugoj licitaciji po ceni od 3,4 miliona evra. Pogon na ulazu u selo Mramor kod Niša ima 28 različitih objekata u kojima se proizvode gumene podne ploče, transportne trake, proizvodi od gume i metala, gumena obuća i gumena creva. Od 400 radnika, koliko ih je bilo u trenutku kupovine, deo je prihvatio socijalni program.